Nenad Aleksić-Šaj i Miona Jovanović mesecima su u turbulentnoj vezi. Reper je sinoć tokom emisije priznao da mu smeta što ga partnerka vređa. Zašto dozvoljavaš Mioni da te vređa? Ti si velika zvezda. Pročitao je pitanje voditelj Milan Milošević. Nema to veze s tim, ali ne volim to. Ubija me i ne mogu da objasnim da nikad to nisam dozvoljavao. Navikao sam da me neko poštuje, a ne da me vređa. Najteže mi to pada od nje. Odgovorio je Ša. Koja ti je uvreda najgora? Pitao je voditelj. Svaka, ali ona svi su bolji od tebe, nisi gospodin. Napravim debila od sebe svaki put kad uđem u reality. Ne umem da budem drzak i bezobrazan, pa se ona osili i misli da može to tako. U posljednje vrijeme me ne vređa. Treba da me poštuje jer je poštujem. Nisam to zaslužio, rekao je Ša. Ne doživljavam ga kao veliku zvezdu, to je moj dečko. Nije lepo što vređam, ali to mi je dozvolio mjesecima. Sad kao nema toga, mora da se navikne, rekla je Miona. Nije me doživjela na taj način, nisam joj dozvolio, ali imam visok prag tolerancije, rekao je Nenad Aleksić Ša za kraj.